2016. godina u vinogradarskoj proizvodnji bila je veoma teška i zahtevna godina. Izuzetno neizvesna u pogledu vremenskih prilika. Pre svega tu mislim na dosta padavina koje smo imali u toku cele godine, a posebno u periodu berbe. Ali zahvaljujući našoj organizaciji i pravovremenom reagovanju, naše iskustvo, naše znanje, ali takođe i faktor sreće, omogućilo nam je to da berbu obavimo u pravo vreme na pravi način i samim tim dobijemo visoko kvalitetno grožđe za naša vrhunska vina. Takođe, ono što je obeležilo ovogodišnju berbu je dosta kasna berba Cabernet Sauvignona. 2016. godinu je obeležila jedna neizvesna, ali na kraju jako uspešna berba.